To je zaista ključno u našem stanju, statusu, jer posle godina iza nas neuposlenja i nemanja posla, evo mi smo uspeli da tako kažem, oporavimo i stavimo na zdrave noge firmu, eto, posle 6-7 meseci, zaista, zaista puno kapaciteta rada, odnosno uposlenja kompletne firme. Za privatizaciju naše kompanije je zainteresovano više stranih, jakih, velikih kompanija. Evo sad najnovije informacije su i konzorcijom, međutim mi imamo malo poteškoća oko same pripreme privatizacije, odnosno neraščišćenih imovinsko-pravnih odnosa koji su zaista sada na putu da se to sve iskristališe i definiše do kraja i da uđemo u privatizaciju ovaj put, drugi put, zaista kompletno čisti.